Evo drugar Bora radi prska. Zaliva baštu. Zaliva baštu. Eto, vidiš. To je lepo. To je lepo. To je, sad pusti ton da čujem ja. To je ljubav. Ljubav prema biljkama. Da, to je ljubav. Ali znači, to je i ona nauka. I ova zemlja traži vodu. Eto, vidi. Svaka biljka svoju vodu traži. Da. Ako ne zalivaš, ono će da se ugasi. To će da uvene. I uvene. Jeste. I žena isto, ako je ne pružaš ljubav. Tako je, ona vene kao ruža. Da. I sve je starija i starija. Kao ruža u oktobru. Da. Ali sad je gadno što postoji i zimske ruže. E, da. I onda se one regenerišu. Mi smo svi Božija deca, samo, eto. Mi smo Božije sluge. Da. Pa kad dođe da nas uzme da igramo kod njega kolo, onda igramo, a sad igramo ovde na... A neće da nas uzme sad, jer mora malo da se pomučimo. Jeste, da se patimo, neko uživa. Neko uživa, da gleda, kaže, vidi ga ovi dvojica. Vredni ljudi. Vredni ljudi. Oni nas tapšu po leđima, mi se umorismo. Da. Šta je to? Znači, ko meni kaže, dobar si dok radiš. E? Kaže... A sve se plaća kao kod babe. Da. Nema džabe. Da, kako to? Mora da radiš, mora ovo, a gde piše da mora da se radi? Ne piše nigde. Ali eto, takav nam bio ritam. I sve mora ovo, mora ono, pa struju mora da platiš, pa infostan. Pa vodu, pa sve. Pa vodu, a kako to voda kad je Bog dao vodu? A mi je plaćamo. A mi je plaćamo. Pa sami smo to uradili. Sad plaćamo i vazduh. Pa i Nikola Tesla izmislio struju, a mi je plaćamo. Znači, Nikola Tesla je pogrešio. Da. Što je izmislio struju. Bolje da smo na fenjerima. Bolje na fenjerima i bogataši ne bi toliko napredovali. Jeste. Tehnologija ne bi napredovala. Jer struja u stvari za bogata... Sve povlači. Sve drugo povlači. Jeste. I modernizacija i sve, i video nadzor, sve preko struje. Sve, brate. A da nema struje, lakše je bilo. Nije se narod toliko mučio. A ovo sad, video nadzor, ovo ono... I sve se plaća, kao kod babe. I sve se plaća. Ko ne plati na mostu, plaća na ćupriji. To je najgore. To je katastrofa. A ovi što uzimaju tu... Što uzimaju proviziju od našeg rada, ti su najopasniji. Mi radimo, a oni uzimaju proviziju. Evo vi dok u Beogradu gledate na terase, mi radimo. Jeste. Vi sedite po ceo dan i kažete kako mi a ovo... A čekate ono... od nas proizvode. Da. Prirodne vrste. A kažete da je skup kukuruz, da je skup... A niko neće da radi. A niko neće da radi. Pa, kad bi ti radili, jeftinija bi bila roba. Kakvi ste vi, Beograđani? Gde će vam duša? Ladoleđije, samo ladoju. I hoće svi sladoled, a neće da ga naprave. Eto, vidi. Nego drugi da ga pravi, a oni da ga jedu. Ali jeftino traži. A jeftino traži, kaže skup sladoled. A ne znaju da je mleko 70 dinara da, litra. Da, da. A oni malinari što su tražili od države... Subvencije. Pa kao dobili su 20 dinara više, tako nešto. 160 košta malina kilo. Da, sad su zadovoljni kao. Dobili su. Kao minimalno zadovoljni. A dok su oni sačekali to, taj malina više, ona je ubuđala se. Uvenula dok oni odrede cenu. Pa da, oni su to pokupili, ali su ostavili u hladnjače i šta sad? To stoji, a mesto da se to izvozi, Bolje je prodati jeftinije, a da ne propadne. Da, nego skuplje, a da bude gluplje. Tako je. A mi volimo da bude gluplje, ali skuplje. I sve naopako da bude. I sve naopako. I Bog bi plako. A kad krene sve naopako. Kad bi vidio on da se mi mučimo, pa ovo, bi pomogao, ali ne može. Ali ne može. Ne može ni on, ima previše posla. Nema moći više. Nema, izgubio je, razočarao se. Baš. Razočarao se, rekao je ne mogu više, ovo je stvarno... Nepodnošljivo. Nepodnošljivo. I neizdržljivo. Neizdržljivo. Pa, kaži, paži, kad se njemu smučilo, šta misliš, a i ti? Šta je običnom čoveku tek? Da, pa mora trpiš sebe, moraš da se kupaš, moraš... Mrtvi,
trpiš ženu, trpiš decu, trpiš babe, trpiš dede. Da. I sve, niko neće džabe. I sve trpiš. Čekaš da prođu kola prvo, da bi prešao ulicu. Sve ima neki bonton. Da, kao. Imaju pre, oni, oni imaju prednost, a ti nemaš kao prednost. Ali oni su jači, možda te pokose. Pa to ti kažem. A tamo oko mene u gradu, dva sata idu kola, dva minuta idu kola, a za pešake 20 sekundi. Oni voze kola od 185 konja, a ja i ti smo samo po jedan konj. Da. Da vučemo. Da, ja vučem samog sebe. Jeste. I opet sam, ovaj... I vučeš robu i sve. I vučem robu i... A sve za sitne pare. Da. I kažu, dobar je Kale, dobar. Jeste, oni ništa ne rade, a uzimaju proviziju od nas radnika. Da. Da. Kako to? Kako to? Porez ovo, porez ono, porez ovo, porez ono. Kako sa to? Na kraju mi nemamo ništa. Mi smo ono... Opet saldo nula. Da. To je... I znaš šta kaže ono kad kažu, hvala vam što izmirujete ovaj, obaveze. Obaveze, infostana. Bićete nagrađeni jednog dana. Da, kao... Izvešćemo vas ispred pijeskopa da gledate slike. Kao, vi ste dobar čovek, hvala vam što da. Ste uplatili infostan. I za stroju. Sve. Hvala vam što plaćate porez na imovinu, ni dugujete ni jedan mesec. Što ste lojalni ovoj državi da, da. I vladi Srbije. A tako mi je rekli u opštini, kaže, vi plaćate redu. Kako ste lojalni? Kaže, vi ste stvarno ono... Lojalni da, ste. Da, onda bi rekli... Kako, poštujete državne organe. Vi poštujete kao našu državu. A kako? On mene vidi u kompjuteru, kao, plaćate vi redovno ovo, ovaj, ovo... Pa da, radit ćemo vas sa većim da, porezom. Da, da, još većim. Podići će vam bar 10%. Oni, mesto da smanjuju, oni povećavaju. Povećavaju. Ili tamo moraš. Pa ja sam već žalio tamo, idi pregledaj. Ali tamo? Ja, ti si nam revizori, a mi radimo, vidi. Revizija, revizija, ko u centra socijalni rad, kad revizija, a tri meseca ne dobio socijalnu pomoć, a revizija. I kako da živiš tri meseca bez socijalne pomoći, a revizija prisutna. Da, kako to, ne razumem. I ajde sad ti živi tri meseca bez socijalne pomoći, a još mora da skupiš papire za socijalnu pomoć. Ali to je interes države, nije interes pojedinca. Da. Pazi logika, 9 meseci socijalna pomoć funkcioniše, a 3 meseca ne nikako. Kaže, kao reviziju. I dođe u reviziju. Da, još mora da skupljaš papire, ako nemaš pare, kako da iskupiš papire? Treba da platiš i prevoz i da dođeš tamo i da uzmeš... Takse, i ovo, i da, e pa to, kako to? Ja to ne razumem. Donateš jednu službenicu, drugu da. Službenicu. Kako ti da ispuštuješ državu kad ona tebe ne? Ta službenica kaže, nema ništa džabe ni kod babe, mora da se plati. E, to. Tamo, tamo i ono. Nema džabe ni kod babe. Tako je, to je glavna deviza.